Dmitri moj, jedan like, jedan hype za novog brawlera koji nam dolazi, pa da vidimo koliko ste zapravo hypani za novog brawlera. I novi brawler izlazi... Dmitri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta radimo jednu reakciju, mislim nije reakcija, nego je sneaky peek o novom brawleru Naniju. Tak da, imam izazov za vas, a to je da u roku od 3 sekunde brzo zaštitite like, subscribe i uključite sve notifikacije. Mislim notifikacije lagano uključi, sad stisneš zvonce i stisneš sve notifikacije. Izazov kreće sad. 3, 2, 1. Ko je uspio nek napiše hashtag jesam. I nekom od vas, ma šta nekom, svima ću ostaviti srce na komentaru, znači nemojte brinuti. Zapratite Kacija na Instagramu, dolje u opisu vas lazi link. Idemo tam do 100 000, prošli smo 51 000. Znači grmimo i idemo u video da vidite što prije. Dođe u komentaru ako želite da nastavim sa ovim sneaky peekovima o brawlerima i svemu tome što nam dolazi u Brawl Stars je. Uglavnom, brzo lajkite video, a sad šnitri moji, idemo baciti jedan pogled na novog brawlera Nanija. Znači, nećete vjerovati. Potpuno nova mehanika, potpuno nešto novo. Da, ja se toliko hajpa ne mogu opisati. Znači, idemo. Uglavnom, ovako će šnitri moji Nani izgledati. Kao što možete vidjeti, imamo gore star power i imamo neki gadget. Ali gadget mi izgleda kao neki teleport, isto koji od 8-bita. Tako da nešto mi tu smrdi, ali uglavnom, da vidimo. Znači ovako će izgledat. Dobro, znači ulta mu je bomba koja je, ne znam, ok, vidit ćemo, sve ćemo vidjeti, znači ofenzi, ok, defense mu je jako slab, znači jako je squishy jer, razumijete me, ali zato dila jako velik damage, znači, da, imat će 3360 health, što znači da će ga skoro, ali skoro Dynamikeova ulta one shotat, da, skoro, da, šniteri moji, da, bull. Mislim da 2 hita i gotov je. Znači nema Nanija, znači bull ga uništi. Okej, vidimo da imamo, znači Nani do te ne smije. Znači može se portati na svoju ultu. A svi znamo da. Okej, znači au, ovo je broken. Znači njegova ulta će dilati, ako imate ovaj star power, autofocus će dilati ekstra 2500 damage-a. To znači da će moći one-shotati drugog Nanija. Easy. Uglavnom, da vidimo sad kako actually će izgledati basici od njega. Znači, ovo bit će malo teško. Aha, dobro, okej. To smo sve vidjeli. To smo sve vidjeli o nekom od prošlih mojih videa. Ali sad je ovo točno kako će sve izgledati, šnitri moji. Znači, ovo... Aha, znači ako prođe radi manji damage, tako da da. Morat ćemo isto paziti kao i sa Ems. Jer sa Ems morate sa zadnjim krajem... Okej, ultu kontrolira, ne laži. Čekaj, što znači da ćemo se mi moći portati sa ultom preko zida? Vidi. Okidoki, hoće gadget, stisni gadget. 4450 damage-a, šta je to? Pa to one shota Dynamika skoro, ili? Ne znam, uglavnom nemojte mi niš pitat. Dobro. Okej, ovo je kad imaš star power. Okej. 4000 damage-a. Auuu, šnitra i moj na bossa 4000 damage-a. 3900! 40! Ovo je broken. Okej, znači sad ćemo vidjet šta može sa gadgetom. What? Znači moći će se portati sa... Okej, ja ne vjerujem. Štitri moji, pišite mi dolje u komentaru ako želite, znači da maksamo, da imam sve star power, gadgete, sve za njega kad dođe Nani. Znači, pišite mi i otkriću vam u toku videa kada Nani izlazi. Znači, nemojte vrijeme, pogledajte video do kraja, nemojte da dođete sa ovaj, vidite sve, znači Nani je broken. Sad ćemo ga vidjeti sa drugim star powerom. Nisam pogledao šta mu drugi star power radi, ali vidit ćemo sad otprilike šta će se desiti. Okej, dobio je. Da vidimo, ultimate, točnije, super. Da vidimo šta će napraviti. Dobro. A, dobije shield! Au, to je broken, realno, mislim nije broken, ali je dobro, zato što, o tome smo i pričali. Sad ćemo pogledati malo gameplay, ali da. Taj star power je brutalan, jer realno neće ga niko moći samo tako ubiti, kada šalje ultu. Jer realno, uvijek vam neko može, au. Ne, ovo je prejako, ljudi moji, šta je ovo za brawler, vidi ovo. Znači morate sam paziti da ste uvijek na distanciji od protivnika. Ne, ovaj brawler kida. Dobro, i sad će poslat mu ultu. Hoće poslat mu ultu. Hoće. Okej, hoće se gadgetat odmah. Znate šta je fora?
O, fulo ga je. Pa Nani, šta radiš, kako si to fulo? Pa legenda moja, pa to nije dobro. To nije dobro, vidi ga. Vidi ga. Ju, vidi. A, fulo je. Ubit će ga ovaj. Ma ovi botovi su loši, čovječe, vidi ga, koliko se loši, ima sreće što je ostao živ. Ali realno, štitelji moji, pišite mi dolje u komentaru koliko vam se sviđa novi brawler. Prezakon, meni je prezakon ovo, ali mislim da će biti težak. Iskreno mislim da će biti težak, morat ćete pazit, doslovno, kako držite daljinu na džojstiku, da točno pogodite, da napravite velik damage, jer ovako dilate jako mali, realno, ne radite puno damage, ali gledajte ovo. 3500, dobro, ima ovaj power upove imao. Okej. Au, porta se, frajer, ne laži. Čekaj, ti možeš tak daleko se portat. To je broken. 4100 damage-a. Au. Joj, mrtav je. Mrtav je. Mrtav je. Aj, doći go. Ubio ga Nani, ovaj bacio boomerang i onda je umro. Nani je umro. Kak izgleda kad izgubi. Znači, ode u loptu. Sad ćemo vidjet Nani je na Bravo Ballu kako actually on tu, kako će on tu funkcionirati. Mislim da će biti isto prejak i sviđa mi se jako. Da, on će kidat na Bravo Ballu. Juj, što radi li? Ovo je broken, ovo je nice, very nice. Nitri moj, meni se ovo sviđa. Meni se ovo sviđa, ja jedva čekam. Kad će doći taj novi brawler, znači, kidalica, znači ne vjerujem. Vidi ovo. O, vidi ti ovo sve. Okej. O, porta se na njih. Ali kao što ste mogli vidjeti, ostane mu shield. Ostane tak da kad dođete, odmah imate sekundu vremena preživiti. Pa razumijete me? Ne mojte meni govorit. Okej, dobro, mislim bit će zanimljiv brawler, ali čekaj, ali to ide kroz zidove kad on to tak... Ne, aha, znači smanjuje mu se, on treba puno prostora. Realno, njemu treba puno prostora. Da bi se sve ove tri spojile zajedno, njemu treba prostora, jer svaka ova koja takne zid ne vrijedi, znači smanjuje se damage. What? Dobre, nije loše, da vidimo šta nam dalje sprema. Realno štitri moji, to bi bilo to i da, reći ću vam jednu stvar, točnije kada će izdat novi brawler, pišite mi dolje u komentaru da li vam se sviđa brawler, koliko vam je zakon, koliko vam je dobar loš, pišite sve, znači sve ću pročitat, stavljat ću vam srce na komentaru. Novi brawler izlazi 6. juna, točnije sada 6. točnije za 9 dana. Znači budite spremni jer novi brawler i sve novo, ne mogu vam opisati, znači ja sam prehajpan, uglavnom. Mi se vidimo štitri moji u sljedećem videu, ja se nadam da ste uživali, sutra u 9 sati ujutro izlazi novi video sa Jakovom, mi se vidimo u sljedećemu, do tada znate i sami, veliki pozdrav.